Zdravo svima. Jedan čitalički vlog sam odjavila, sada krećem drugi. Nikada nisam ovako snimala, tako da mi je izuzetno čudno, ali dobro. Šta htjeli reći? Htjeli reći da sam na 161. strani, kao što sam rekla i prošli put u nekom od javljanja. Sinoć mi je bila ideja da posle čitavog dana odmaranja, kuliranja, snimanja i baš onako relaksacije, da bila mi ideja da gledam prijatelje, da gledam neku epizodu i da legam da spavam, eventualno pročitam neku stranicu pred spavanje. Međutim, desilo se nešto neplanski, mislim ništa specijalno, ali sestra je rekla, Jovana je rekla da pitala nas da igramo Remi, onda smo tata, ona i ja igrali Remi, a mama je gledala Harry Pottera u istoj prostoriji i onda smo... Ja htjela da budem i vamo i tamo, odnosno htjela sam i da igram Remi i da gledam Harry Pottera, pošto je bio posljednji deo, Relikvije smrti, drugi deo. Ne znam, da li mi je ovo prljavo, šta mi je? Dobro, nebitno, vidim neku nešto u onom ekranu, a nisam sigurna šta je. Uglavnom, posljednji, odnosno drugi deo Relikvije smrti je bio na TV-u i ja sam baš žalila da gledam. Tako sam ja igrala Remi i gledala film. Moram priznati da sam pobedila, iako trenutno nemam dokaz da vam pokažem. Ja sam pobedila, ali i gledala Harry Pottera. Desilo se da sam zaplakala na jednoj sceni koju je gledao Harry Pottera. Možda i zna kada se... u stvari ne znam da li da govorim. Rasplakala sam se na jednoj sceni. Neko je bio mrtav. Sad neću da vam kažem ko. Uglavnom... Ja inače ne plačem pred mojima i onda mi to bilo onako prilično, ne znam, neprijatno, ali nisam mogla da se zdržim suze. Tako da sam igrala Remi, gledala Harry Pottera, usput malo i pustila koju suzu i to se tako odužilo i na kraju smo svi zajedno porodično odgledali kraj filma, iako tata i Jovana nisu u toj priči. I onda je bilo jako smišno kada smo ovo i ja nešto komentarisale za Voldemora. U jednom trenutku smo spomenule i Voldemora i Dumbledora i onda se tata i Jovana pogledi kao... Zar to nije jedna osoba? A stvarno, ja kada se setim, kada sam ja gledala Harry Pottera, kada sam bila mala, odnosno kada sam slušala brata i mamu da pričaju o Harry Potteru i kada su oni pričali o tim imenima, ja sam mislila bila u fazonu kao, bože, Voldemort i Dumbledore, to je tako slično, dok nisam ušla u čitav taj svijet. Sve u svemu, večer se završilo fino, ali ja nisam eto čitala i zato sada, pošto sam jutros radila i sada snimila završetak vloga koji ste gledali u nedelju, nadam se. Sada sam se nešto zadihala od silne priče, ali sada idem da nastavim da čitam i malo da iskuliram ponovo, pa onda imam još nešto da pozavršavam do kraja dana i to je to. Valjda ću vam se javiti do kraja dana da vam kažem dokle sam stigla i da vidim da li će se tu nešto desiti, da li će me nešto dirnuti, da li će biti nešto mnogo zanimljivije nego što je sada i tako. Opet se nadam da me čujete, pošto jako duva vetara, nemam pojma kako treba da navestim kameru i već vidim da mnogo brbljam i da sam se ponovo raspričala, tako da se sada odjavljujem, odoh, i nadam da će sutra biti prikladno vreme za snimanje napolju, mada sam čula, odnosno videla da će padati kiša, tako da se sutra možda javljam iz svoje sobe, ali bože moj, nadam se da se makar javljam, ako ništa. Nastavite da gledate ovaj čitalički vlog kako biste saznali moje krajnje utiske i nadam se da neće biti kao u prošlom čitaličkom vlogu, da ću vam zaista preneti moje konačne zvanične utiske i da vas neću držati u neizvesnosti do nekog narednog videa, tako da ostanite do kraja sa mnom. Da, ja sam toga što dođem ovdje da snimim utiske u knjizi i tako neki kadar da ubacim kako bi video bio dinamičan, makar malo. Mnogo volim da kada sve to pozavršavam, samo stanem i posmatram prirodu okolo i ovo cveće i da udahnem sveži čist vazduh i ovaj miris cveća. Divno, nemam pojma. Volim ovu prirodu i stalno mi je krivo što proleće ne može duže da traje i ovo cvijeće, ovo sve da nekako duže cveta i da duže bude ovako šareno i fino i sada idem da čitam pošto ću da se pretvoriti svoj video u moje pričanje o proleću, a mislim da to niko ne žali da sluša zato što već dovoljno gledate na Instagramu.
Dobro jutro, dobar dan. Juče se nisam javljala zato što sam bila ultra produktivna. Ko me prati na Instagramu zna da sam se i počastila nakon toga. Ali, bez obzira na to što sam juče svašta nešto radila, korisno i pametno i nešto što sam morala i što sam stavljala na listu već koliko dana unazad, ja sam i čitala. Tako da mogu da vam se pohvalim da sam stigla do 328 strane od ukupno 380 neke. Tako da sam vrlo blizu kraja i to me raduje. Zato što ću u pristojno vreme moći da završim ovaj čitalački vlog, vrlo verovatno je da ću sada posle doručka odmah da skuvam kafu i da nastavim da čitam, da privodim kraju. Inače nema vode, ne znam šta opet rade, vrlo je cool kada nemate vode, vrlo, vrlo, još i struju da nam ugase i bit će savršeno. Uglavnom, pošto znate da sam na početku spomenula, pratimo tri osobe, zamalo kažem nešto što nije trebalo. Pratimo Tao, Williama i Georgia. I zapravo oni, to su potpuno tri odvojene priče i čitate to kao u principu kao da je svaka priča, ne svaka priča za sebe, roman u romanu. Dakle, imamo tri romana u romanu. I svaka priča mi je, odnosno priče su drugačije, to je svakako, ali svaka priča me drugačije dira. Odnosno, nekako najemotivnije je, rekla bih, priča o Tao, koja je majka i koja je, nešto se desilo i njoj su dete odveli, a ona ne zna bukvalno ništa o tome i ništa ne žele da joj kažu i ona ne zna šta se dešava i zbog toga kreće sama u potrebu za njim. Onda, kada je William u pitanju, Nije toliko emotivno koliko me, recimo, razljuti. Ne znam, ta priča me je razljutila zato što nekako... Da, on inače nije, ko je propratio prošli vlog, on nije bolestan, zapravo. Odnosno, pošto je to Engleska, kraj, čini mi se, 19. veka, tada je... Ne, kraj 19. čekaj. Jeste, kraj 19. veka. I on nije bolestan. Ja bih rekla da on zapravo depresivan, ali nisam sigurna koliko je depresija zapravo bila zastupljena u 19. veku i da li je to uopšte postojalo kao pojam. Rekla bih da nije, s obzirom na to da niko nije znao da kaže šta mu se zapravo dešava, a on je jedno vreme samo ležao u krevetu i bukvalno ništa nije radio, zato što su mu se neke stvari desile u životu i prosto izgubio je volju za dalje, za bilo čim. I treća priča o Georgiju, koja je smeštena u savremeno doba, je, ne znam, taj George mi je malo antipatičan, zato što on forsira neke svoje snove kroz svog sina, koji želi da mu pomogne i želi da bude tu za oca, ali ne u toj meri, odnosno ne želi da preuzme to. I mislim da smo mi svedoci, sigurno imate nekog u okruženju koje tako... slične priče, zato što mislim da dosta njih imate. Neko, ne znam, to je onako malo diskutabilna tema, neko prosto ne voli to, njegov otac se bavi pčelama i sve se vrti oko pčela zapravo, ali mislim da su nekako pčele samo tu da bi nam pokazale kako se ljudi ophode prema njima i šta su sve spremni da urade i eto, prosto slušamo njihove priče iz, rekla sam već, 19. vek, savremena doba i 2098. godine. Moram malo prošetam i inače držim levom rukom, a leva ruka me od jutros toliko boli. Ne znam šta sam uradila i da li sam uopšte nešto uradila. Da li sam spavala na njoj, nemam pojma. Znam samo da me boli i ne prestaje. I sad već počinje da mi ide na živce, zato što ne znam. O, šta je? Sve u svemu. Zanimljivo mi je da čitam o ovome zato što, da, saznajete nešto novo o pčelama, što sada možda niste znali. Ja nisam, zato što se nisam ni bavila tim temama, a u školi mislim da vrlo malo obradimo iz biologije, a pritom to je bilo baš davno. I uglavnom, sviđa mi se naročito što vidim odnos roditelja i dece. Mislim da je fokus i na tome i može se dosta toga izvući iz,
iz sve tri priče, zato što, ne znam, možemo možda i mi malo da se preispitamo i da porazmislimo o našem odnosu s roditeljima. I eto, prosto, ne da uporedimo, prosto samo da nas podstakne da razmislimo. Zato što uvek, i ne samo u porodici, uvek kukamo kako je nama najgore, odnosno svakom je svoj problem najveći, ali u suštini kada pročitamo o ovako nekim, recimo, stvarima koje nisu, mislim, nije nešto je manje tužno i strašno, nešto više, ali svakako kad pročitamo ovako nešto shvatimo da te naše neke gluposti, bukvalno doslovno gluposti, ne mogu da se mere sa ovim problemima, pravim problemima, i prosto ispadne da smo mi onako prilično razmaženi, tako da su između ostalog ove knjige, odnosno razne knjige, tu da nas podsete i da nas, bez obzira na radnju, na stil pisanja, na to da li nas to zanima ili ne, mislim da dosta knjiga nas zapravo treba da podstakne da mi razmišljamo o nekim stvarima, o nekim likovima, o tome kako oni to rade i kako mi to radimo. Ako me razumete šta hoću joj kažem. Sve u svemu, idem sada, evo vidim da sam se raspričala ponovo, idem s kom kafu i da nastavim da čitam. Inače, napolju sije sunce, ali je mnogo hladno, juče je padala kiša, juče se i da sam htjela da izađem da snimam, nije bilo šanse zato što je pljuštalo, i mislim nije pljuštalo, padala je kiša i bilo je oblačno i sivo i duvao je vetar, užas, a danas je sunce, ali je bio mraz jutro srano, tako da super, baš je onako proleće prelepo. I mislim, čisto da vas informiš, zato što sad to govorim, zato što se smrzavam i zato što hoću da idem gore, da nastavim tamo gde sam stala. Kažem, imam još vrlo malo i završit ću uskoro. I nekako ne razmišljam toliko kako može da se završi, ali jedva čekam da vidim šta će se desiti. Ne želim uopšte da razmišljam u onom smislu da sad ja nešto očekujem pa da se iznerviram što to nije tako. Možda mogu da predvidim, ali zaista to ne želim, zato što mislim da će to izgubiti svoju čar. I eto, super mi je što ovaj vlog na kraju snimam sve vreme ovde u voćnjaku i ne odustajem od toga. I odlično. Leva ruka. Ako preživim ovo jutro, ako mi prestane ovaj bol, javit ću vam se do kraja dana ponovo. Opet previše informacija, ali napreduje. I ovo, ja da čekam da procveta, Bože. Da vas obavestim o tome koliko sam odmakla, tačnije ostalo mi još bukvalno 20 ili 30 strana i to ću da završim danas i onda vam pričam moje krajnje utiske. I ona i ja ćemo sada da malo da se fotografišemo, da iskoristimo ovo sunce, iako je sada ponovo počeo da duva vetar, ali valjda nam neće toliko smetati. I da u toku dana uspijem da vas obavestim o mojim krajnjim utiscima, o tome kome bih eventualno preporučila ovu knjigu i šta možete da očekujete od nje, mada se nadam da ste manje više stekli utisak o tome tokom prethodnog vloga i ovog sada. I to je to. Čekam ja vam da izađe, nadam se će se smilovati uskoro. Pokušala sam snimim bez naočara, ali jako čkiljim i mislim da nema svrhe. Završila sam istoriju pčela i mogu vam reći, pozadi piše da je iza, odnosno kaže ovako, iza autorkine sablasne, ali i otrežnjujuće vizije planete bez pčela krije se snažna priča o neraskidivim vezama roditelja i dece, čovjeka i prirode, kao i odgovor na pitanje kako se odnosimo prema svetu u kojem živimo i kakvu budućnost ostavljamo svojoj deci. Ne znam koliko sam se utreznila, ali svakako mislim da ovo mnogo može da promeni viziju i sliku o svemu ovome, o svemu što nas okružuje, o svemu što se dešava. Kada sam rekla na početku da su to tri odvojene priče, zapravo kasnije shvatate da i nisu. Negde se to moglo naslutiti tokom čitanja, međutim ja sam rekla da ne želim da razmišljam šta bi moglo biti, samo sam se prepustila čitanju i uživala. Ali da,
simpatično je kako je to zapravo spojeno. U svemu ovome se spominje jedna strašna stvar koja se desila, odnosno kolaps su ga nazvali. Kolaps su nazvali tu situaciju kada su pčele nestale, kada su počele u stvari da nestaju i kada su onda konačno nestale. I mogu da kažem da, ne znam, nisam stručna i možda ne bih trebala ovako da spominjem, ali ne može možda da se poredi, ali ja ću se usuditi da kažem da ovo trenutno što se dešava, ovaj virus korona, mislim da može da se nekako svrsta u jednu vrstu kolapsa. Ja nemam ideju šta posle ovoga može da se desi, odnosno kakve će se posledice ostati, ali svakako je da ovo može da nam bude neki šamar koji nam je svima potreban u nekom trenutku života, od najboljeg prijatelja, roditelja, brata, sestre, kako god, kada malo skrenemo s našeg puta i kada to oni vide, a mi ne želimo da registrujemo. Isto tako mi kao ljudi, mislim da možemo, da nam je ovo zapravo šamar. E sad, da li će u stvari imati efekta na neke ljude, ne znam, ali volela bih da se nešto desi, da se nešto promeni, da mi postanemo mnogo svesniji koliko zapravo ugrožavamo sopstveni život na ovoj planeti. Ja bih volela, odnosno ja već neko duže vreme razmišljam šta bih to mogla da uradim za planetu. I znate ono, kada kažu šta ja mogu da uradim kao pojedinac, kad to neće imati efekta. Mislim da malim koracima, trenutno su nam u stvari potrebni verovatno neki ogromni koraci, ali mislim da malim koracima svako može da doprinese i svako može da se natera, da stvori drugačije navike koje bi eventualno mogle da bolje utiču na svet i na sve ovo što nas okružuje. I sad u momentu dok ja ovo pričam, gledam tamo dole kako je neko upalio potpuno bez potrebe nešto, verovatno trsku, i pitam se, odnosno znam da neće biti kažnjeni, ali koliko smo mi zapravo nesvesni, možda smo i svesni, ali potpuno ignorišemo i ne znam, nekako sam baš pod utiscima sada, zato što ovo je mnogo nekako, ne znam šta da kažem. Znam samo da nakon ove knjige postoji još, odnosno ideja je da se napiše, možda je već napisano, ali Odiseja mislim da još nije prevela i iskreno se nadam da hoće, znam da hoće u nekom trenutku. Isto tako će se pisati o ugroženim životinjama, o vodi i zaboravila sam o čemu još, gde će nam se približiti trenutna situacija i ono šta se zapravo dešava. Kažem, ne znam da li ovaj kolaps iz istorije pčela može da se, ja bih rekla u stvari, ja bih to povezala sa ovom situacijom koja se trenutno dešava i ne mogu da ignorišem to i ne mogu da se napravim blesava i ne mogu da ne razmišljam o tome, a podstičem i vas da razmislite o svemu ovome što sam ja sada rekla. I ako uzmete da čitate ovo, voljela bih da mi pišete koja vam se priča najviše dopala, a koja najmanje. Zato što meni je, na primjer, kako se zove, George, bio najiritantniji, a Tao mi je bila onako nekako slika i prilika kako smo svi mi trebali da se ponašamo i kako bismo mi zapravo trebali svi da se borimo za neke lepe i dobre stvari. Eto, nadam se da ste uživali koliko toliko i u ovom čitalačkom vlogu. Ja se sada definitivno odjavljujem i obaveštavam vas da neće neko vreme biti čitalačkih vlogova, zato što nemam ideju kako ću sada, odnosno ne znam kako da snimam, zato što i ovo sada je bilo super, zato što sam snimala napolju, ali s obzirom na okolnosti, moji su sada mnogo više kod kuće i ja nemam onu moju slobodu i ne mogu da snimam baš onako često koliko sam žela i zamislila i eto, ali nema veze, bit će prilike, nadam se. Pišite mi vaše utiske o knjizi ukoliko ste pročitali i svakako pišite kako vam se dopao ovaj vlog, a ja vas pozdravljam do nekog narednog videa, neću reći vloga zato što ne znam kada će biti, ali svakako pozdravljam vas i nadam se da ćete razmisliti o svemu ovome što sam ja danas ispričala. I da, kad sam već tu, ako se neko pitao kako mi je leva ruka preživala, je, dobro je, ali su me zato leđa počela boleti. Dakle, ne znam šta se dešava, možda sam se ušinula tokom vežbanja, možda se nisam dovoljno zagrejala ili nešto. Znam samo da ne mogu baš najbolje da čučem, a malo prije sam čučala, tako će baš biti veselo, ali nema veze.
Videću, možda sad nešto razmišljam, možda se predomislim, možda i snimim neki još čitalački vlog isto u ovom ambijentu, zato što, pišite mi ako mi je ovako ok, možda sam dosadila svima sa ovom pozadinom, mada ne znam kako ova pozadina može bilo kome da dosadi, ali hajde da se sada stvarno odjavim i da vas ostavim na miru. Ćao!